Mislim da smo zaista imali dobar sastanak. Video sam da su i vaši saradnici još uvek blago skeptični da li ulazimo u ovu investiciju obilaznice oko Užica i moram još jednom da vama naglasim opred novinarima, opred svima, ja neću biti ministar koji će izgraditi autoputeve, odnosno deo sistema koji predvodi predsednik Republike, koji će izgraditi autoputeve, a da se deca u Užicu guše svaki dan i da pored njih svaki dan prolazi 10 do 15.000 kamiona pored dve osnovne škole, osnovne škole Kralj Petar II i još jedna osnovna škola. Stari grad, tako je. Mi to nećemo tolerisati, mi to nećemo trpiti. Obilaznicu oko Užica, kao i obilaznicu oko Požege i obilaznicu oko Gornjeg Milanovca proglasili smo za projekat od posebnog značaja za Republiku Srbiju. U septembru kreću radovi na obilaznicama oko Gornjeg Milanovca i Užica. Oko Požege kreću u martu sledeće godine, pošto nemamo nikakvu projektnu dokumentaciju. I to su činjenice koje nadam se da smo definisali, utvrdili, dali redosled zadataka koji moraju da budu ispunjeni u narednim mesecima, jer projekat je jako značajan, bez obzira što za Vladu Republike Srbije on nije od toliko velikog obima. Svi smo svesni da taj projekat nije urađen 30 godina i da za to postoje razlozi. Ti razlozi su isti kao i za autoput Beograd-Čačak, kao i za Moravski koridor, kao i za brzu prugu. Svi ti projekti su jako teški, jako komplikovani i objektivno je bilo teško uraditi ih u prethodnom periodu. Ova vlada i vlade pre nje, koje je predvodio predsednik Republike Aleksandar Vučić, imaju snagu da ovu zemlju i u smislu infrastrukture i u ekonomskom smislu podignu na značajno viši nivo. Mislim da će svi Užičani vrlo brzo videti kad radovi krenu. Mi smo već definisali koje deonice će biti prve za izvođenje radova. Most preko Đetinje, koji je najkompleksniji deo projekta, će krenuti da se radi u martu. Računamo da će za godinu i po dana do dve godine biti završena ova obilaznica od septembra. Računam kada krenemo sa radovima i mislim da će to biti pravi pogodak, da ćemo napraviti jedan ne tako mali korak u poboljšavanju ekološkog pitanja u gradu Užicu. Dosta se priča o autoputevima, o brzim prugama, ali nekako veliki ekološki projekti, infrastrukturni projekti u komunalnu infrastrukturu ostaju mimo tokova građana. Ekologija, poboljšavanje čistoće naših reka je nešto što je nama apsolutni prioritet. Mi investiramo velika sredstva da bismo na teritoriji oko 100 lokalnih samouprava gradili kanalizacionu, komunalnu infrastrukturu i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. To su ključni projekti da mi u narednih 6 godina omogućimo da reke u našoj Republici budu značajno čistije, da naše okruženje bude značajno čistije. Ovo nije projekat koji će poboljšati kvalitet vode u našim rekama, ali ovo će omogućiti komforniji život svih građana Užica, značajne poboljšanje ekoloških parametara zagađenja vazduha i budite uvereni, dragi građani Užica i dragi građani Gornjeg Milanovca i Požege. Ovo je podjednako važno za Vladu Republike Srbije, kao i autoput od Čačka do Požege, kao i Moravski koridor, i budite sigurni da ćemo ovu obilaznicu završiti u naredne dve godine i da dve godine od septembra ili godinu i po dana do dve godine od septembra obilaznica oko Užica će prestati da bude tema. Kamioni neće prolaziti kroz Užice kada završimo ovaj put, a to će biti u naredne dve godine. Budite uvereni, evo, govorim pred svima vama, govorim pred gradonačelnicom, to više nije političko pitanje, to je sada tehničko pitanje i mi imamo snage da ga završimo vrlo brzo.